Nakon još jednog vikenda koji je obeležila zabrana kretanja, građani su izašli iz svojih kuća i stanova kako bi kupili osnovne namirnice i lekove. Upitali smo sugrađane da li misle da je bilo potrebno 84 sata policijskog časa za uskršnje praznike. Pa mislim da da, jer još uvek nije sve 100% prestalo. Da, u svakom slučaju. Zbog nekih nedisciplinovanih u svakom slučaju da. Pa mislim da je bilo zato što onda kad su izlazili za vikend, logično je da bi sadjeli praznik i svi bi voljeli da budemo zajedno sa porodicom. Bilo je potrebno, a ukidanje ovo i za penzionere i to bi ukinula. Iskreno rečeno, znači od 18 uveče, pošto imaju i ujutru, što je žalosno opet, ali da se dovedemo malo u red. Kako da ne? Spasli smo mnoge živote i tu nema pogovora. Pa u suštini jeste, zato što ako je ovo istina što se priča po televiziji i što se priča u narodu da je ta korona stvarno to što jeste, onda možda jeste bilo potrebno. Međutim, meni ovo sve deluje kao šarena laža. Znači, znaš, evo, pogledajte koliko je ljudi na ulicama. Mislim, šta sad to znači? Cele nedelje svi idu po ulicama i onda ih odjednom zatvorite 4 dana u kuću. Mislim, da li to ima smisla ili nema, ne znam. Najavljuje se potpuno ukidanje svih zabrana i vraćanje u redovan i normalan tok života, te smo se osvrnuli i na to i pitali sugrađane da li misle da je Srbija savladala pandemiju zaraze COVID-19. Nije. Nije savladala. Vraćamo se u normalni život, ali bi morali strogo opet da se držimo neke distance. Pa mislim da ne samo Srbija, da ćemo morati da živimo sa time. Eto, bolnice su se oslobodile, pripravne su, znači ko se razboli ide u bolnicu i to je to, da će virus opstati još neko vreme. Mislim da nije. Mislim da nije i da je ovo sad ubrzano političke mere radi izbora i ubeđena da je to. Pa verovatno ne, ali više ne može ovako. Verovatno mora da ljudi rade i da život mora da krene dalje, nema tu kud. Koliko ja znam, nije, ali treba da malo da bude, da se ukine taj karantin. Ne mogu ljudi sve da postignu da pazare i namirnice i što treba. Prošlo je 6 nedelja od kada je uvedeno vanredno stanje. Dobili smo odgovore i na pitanje jesu li sve mere do sada imale svrhu ako se i dalje svakodnevno broje novo zaraženi i preminuli građani naše države. Ima svrhe, kako nema. Šta bi bilo da nije bilo toga? Pa nisam baš sigurna da, mislim da se nešto i krije tu iza svega ovoga. Mislim da je bilo neke svrhe zato što smo mi neozbiljan narod, ali možda ne ovako drastično, ne bi trebalo ovako drastično da bude. Ne bi se baš reklo, ali ne znam kako odluče oni. Daj Bože da je savladano, da ne bude više toga. Daj Bože, jer život treba da se nastavi tamo gde je stao. Imali su dobru nameru. I zbog svih, i zbog starih ljudi, i zbog mlađih je bilo potrebno to da se uradi. Ali opet stojim iza toga, trebalo bi da se drže svi tih mera, opreznosti i sve. Opet zdravlje je na prvo mesto. Pa naravno da nisu. Naravno da nisu. Ako je karantin, onda je karantin 24 časa 365 dana u godini. Znači, ljudi u kuće, niko ne sme napolje i to je to. A ne ono kao zatvorite ljude na 4 dana pa ih na 7 dana pustite napolje, da svi opet budu u gomili i da svi opet rade to što rade. Mislim, po meni to apsolutno nema smisla. Ponovo nas čeka karantin za prvomajske praznike u trajanju od 84 sata, a svega 5 dana kasnije se očekuje ukidanje vanrednog stanja. Osvrnuli smo se na to i upitali građane da li misle da je to apsurdna odluka ukoliko je vlada Srbije donese. Naravno da je apsurdna i dokazuje ovo što sam malo prekazala, mislim da nema veze. Njima je stalo do nas kao do lanjskog snega, otprilike. Ja sam penzioner i sigurna sam da im je stalo kao do lanjskog snega. Pa sami ste odgovorili na svoje pitanje, mislim, i to nema smisla. Ne znam šta s tim, ako će za 1. maj da nas blokiraju, što onda ukidaju totalno? Onda treba da nastave još dok se to ne istrebi skroz, ako je baš tako.
Znači, ljudima su nemogućili život, znači, totalno su nas svi blokirali. Ako se ukida naglo, znači, tu nešto nije u pitanju samo pandemija, nego nešto drugo. Pa ne, ja ne bi to ukidala i apsurdno je skroz ovo ukidanje. Zapravo, sprovođenje da se ukida sve, ne vidim svrhu neku. Mislim, iskreno rečeno. Možda je malo prestrogo ovo što kažem. Sve više se govori kako se bliže izbori u Srbiji, te smo postavili sugrađanima pitanje da li misle da se uskoro ukida vanredno stanje, baš iz razloga da se što pre održe izbori. Mislim da je to sve jedna velika politička igračka i da, da to jednostavno jedno s drugim nema smisla. Definitivno taj virus neki postoji, nije naivno, ali mislim da vlast radi sve na pogrešan način. Ti izbori će biti tada kad se ovo sve smiri, ali izbori kada ovo sve prođe. Moguće zbog izbora, ništa više. Pa izbore bi upravo da vam kažem nekako odložila za mnogo, mnogo kasnije, jer najavljuju na jesen opet pojavljivanje ovoga. Znači, za izbore možda za jednu tek godinu dana. Mere se ublažavaju, otvaraju se teretane, a frizerski saloni i zanatske radionice od danas ponovo rade. Građanima se savjetuje da i dalje svuda nose maske i rukavice ako posećuju objekte u kojima im je potrebna usluga. Ostaje da se vidi i zaključi da li su relaksacije mera i postepeno otvaranje lokala došli prebrzo ili se zaista bliži kraj širenja zaraze, ali i redovni izbori.